Pa ja se najpre radujem što smo ponovo ove godine imali rebalans budžeta početkom godine sa povećanjem prihoda i sa povećanjem rashoda koje ćemo iskoristiti za budžetske korisnike i za njihove potrebe. Dakle, negde oko 135 miliona dinara je namenskog viška, što namenskog, što ne znam, nekih preuzetih obaveza u prethodnom periodu, a negde oko 155 miliona dinara je za nove potrebe. I kao što možete da vidite, najveći deo tih sredstava, preko 53 miliona dinara je za putnu infrastrukturu, za atarske putove, a odvojili smo i za razne druge potrebe kao što je otvaranje bazena 100 godina Kea, 3 miliona dinara za mesne zajednice, za sportska igrališta i dečje igrališta, za uređenje Kea i tako dalje, i tako dalje. Dakle, mislim da smo i ove godine budžet dobro koncipirali, znali smo da će biti viška prihoda, neke stvari odvojili za ovu godinu, da dodam da je tu 30 miliona dinara za završetak bazena, 10 miliona dinara za uređenje parking prostora kod bivšeg poligona, za ponovu projektnu dokumentaciju za bolnicu, za završetak radove i na poligonu i na mnogim drugim stvarima. Dakle, mislim da će biti isto intenzivna građevinska sezona, očekujem početak i javnih radova i angažovanje mesnih zajednica na uređenju svojih infrastrukturalnih problema, imat će podršku od lokalne samouprave za sve što želim.